Барне, мене ж видачі ми могли да ми скину кофту, да ми не стали волиме дупу, само да да се тара снима. Ви бе прави, дома не има много, али има. Па, ali što sam ja bila izbijena, celo. Ti, ako niko promenio frizura i boja, to si ti. Ba, to je da, sve što je vlada da uradi, realno. Gmazica. Tu, ali neko... Kaže Miljana meni, kaže Miljana meni, ulazi ovde i kaže... Pa ja šta je ovo? Ja ne znam. Bolica, brašno. Brašno, i... jaja. Kaže, ja ne znam, kaže, fizički ti nasrnula mene, a ja krenula nožem na Miljanu. Zakoljen. Jelena, tamo.